Jeste se navikli na civilno delo? Ste skoro ceo život bili u uniformi. Pa slušajte, mene uniformu nikad mi nije teško da obučem, a navikao sam se, najviše volim da budem sportski obučen, ranije sam volio da nosim i kravatu i odelo, sad čak i nekad i na svadbi izbegavam, pa me je ćerke, koja je tata obucao odelo, ma lep sam, ja rekao i bez odela, prosti, tako. Nekako mi lakše, brzo se obučem košulju i džemper i gotovo. A kada ste prvi put rekli sebi, uniforma će biti moj poziv i ceo svoj radni vek provešću u uniformi? Pa, ja sam živio u jednom malom planinskom mjestu koje se zove Palež, na obroncima Sinjavine i Durmitora, u kanjonu Tare. Vojnici su tamo došli kad sam ja negde bio u treći razred osnovne škole. Merili su oni geodeti neke i sad moj ih otac pozvao u kuću da spavaju, da ne spavaju pod šator, imali smo veliku kuću. Bilo je njih jedno 5-6 i ja sa njima tako družio i nosio im one letve što oni su merili nešto i raspravljali. Bilo mi je lepo. Oni su bili, bio je jedan oficir, ovo su drugo izgleda, bili vojnici koliko se ja sad sećam kao mali čovjek i eto, zavolio sam i tradicija nekako to mojim krajima gdje sam ja rođen da uvek su bili neki ljudi koji su išli u borbe za otadžbinu, za recimo, sećam se da su mi neki preci moji išli u balkanske ratove, pa se pominje često kakve su dobijala i priznanja na Bregalnici, na Kumanovu, ne znam, gdje su sve bivali, pa posle prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, tako redom i eto, odlučio sam tada da ću biti vojnik, a najpresudnije je bilo kad sam završio 8. razred osnovne škole, otac se suprotstavio tome, bunio, ali ja sam otišao u vojni odsek, predao molbu i šef vojnog odseka rekao, ja ću potpisati, ono treba se potpiše da ćeš platiti troškove školovanja ako ne budem ja tamo ispunio te sve obaveze koje se od mene traže. On se zvao Radivoj Knežević i on rekao, ba reću ja tvojom ocu Veljko da sam potpisao, samo ti idi. Ništa, preo sam molbu i eto, na moju sreću ja sam brzo, posle tih lekarskih pregleda, dobio poziv da dođem na školovanje u vojnoj škole.